Ciao Drew, cari. Ovom klipu ću vam ispričati kako sam se ponašao prema novom dečku od moje devojke. Bilo je to pre nekih 9 godina. Drugar, četvrtak beše davno. Devojka bila kod mene preko dana i ja kažem večeras ako izlaziš, ja sam tu i tu u tom kafiću, pijem pivo i igram pikado. Slučajno, ako si u gradu, da znaš, ona počne da mi se folira kao šatro, boli je stomak, treba da dobije i to. Šla sedmicu na loto. Ništa, sve to, odem ja uveče, pošto radni dan beše, kažem im drugar, idi odvezi sa njegovim autom. Odvezi vlasnika jednog kafića da zaključa i vrati se ti. Ja kažem, važe. Krenem da ga vozim. Ostavim tog lika. Pokupim drugara iz srednje škole. Ja rekao, čekaj da vidim da mi je ova moja mala. Mala bila starija od mene 4 godine. Ja, a nije mala daleko od toga. Zovem ja nju, zvoni, zvoni, zvoni. Bolje da se nije javila. Javi se i čujem ja muziku. Ja nesvesno, ja je pitan gde si, kaže u gradu, pa gde, kaže u kafiću. Gde, reko, koji grad, koji kafić, stižem odmah i kaže mi gde. Ja na kafić, u kafić da uđem, ma ono ludilo ne može. A kafić se nalazi u šetačkoj zoni. Ja uterao Alfu unutra i tu sam sva četiri lepota Božija, strast Božija. I ja lupaj, lupaj, lupaj da uđem u kafić neka, a kafić je ulazna vrata i odmah stepenište, on je kao u podrum. Devojka otvori vrata, gurnu glavu i kaže, kao mi ne radimo 12 sati. I pja zaključa mi. I meni je odmah vizija neka neko ludilo, neka čuda, demoni. Ceo kafić na moju devojku, kako će ona to podneti? I ja opet lupaj, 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 lupaj. Ona otvori, ja kajem sam i gurem je i uđem. I siđe drugar. I ja vidim moja devojčica u miniću. Dečkić, malo stariji od mene beše, košulja. U, reko, lepo, lepo, ništa. Ja sednem za drugi sto, pili su pivo i mi pivo, ja naručio 4 piva, tvojim lično ja odneo. On mi se zahvaljuje, Bog zna kako.
I sad i on video problem, očekivao sve naj, ali ona dolazi kod mene i kaže, ljubavi, kao smiri se, idem kući i zovem te. Ma reko, ne bre, ostani sa momkom, kad ćeš ako ne sad? Ništa, krenu oni, krenem i ja, znam gde živi. Ostavim druga blizu njene kuće da zaustavi tog lika kad se vraća, jer mora tim putem, a ja odem malo iza njene kuće. I ja u autu, on staje, ona izlazi, ma koji poljubac, ništa. I ja gas, vidim nju, ukočim i reko, slušaj, ti ja više nemo šta da tražimo, to je to, pa šta ti je, kajem time, da si mi rekla idem sa drugarom, idem, ali to, tu laž, ja da ti oprostim dok sam živ, neću. Ništa je mi tu, ja krenem, čeka me ovaj, ja si lazim autom i on me čeka tu. Ja kažem, druže, vidim, voliš pivo da piješ, dobar si udarač. Ajde, reko, da idemo na pivo. Kaže on, kao ja ne mogu. Ma kažem, ajde, na pivo bit će problem. I on kaže, ajde. I mi, gaz, gaz. On je vozio Zastavu 128 i Alfa 156. On mi juri jedan. Stižemo mi u kafić odakle sam pošao. Ja kažem, gde je drugar što mi dao auto? Kaže, otišao u kuću. Kako bre otišao? Kaže, taksi. Zove on mene sa fiksnom, kao kretenu, telefon mi se ispraznio, gde si ti? Pa rekao, gde sam i trebao da budem? Evo tu smo, dečko od moje devojke, drugarija, dođi, kao neću, nervozan sam, što si me ispalio? Ja kažem, dođi, plaćam taksi, dođi, da upoznaš dečka od moje devojke. I onda, u suštini, samo ako ti nije dobar prijatelj, drug, inače tako neki neznanac, s punim poštovanjem, jer nije tvoja devojka prevarila zato tebe, zato što ona nije htela. Ona je htela i tako da sa njime njega samo možeš da častiš. A nju da otereš i to je to. Nikad nemoj dići ruku na devojku. Nikad neće devojka dopustiti da bude sa drugim ako ona to ne želi. Ako vam se svidio ovaj klip, like, share, subscribe, ćao.